Bože mili čuda velikoga, gdje se zima na Srbiju spušti, na Srbiju zemlju starostavnu. Sve pahulja na pahulju pada, nikom nije do poštena rada. Godina je 800 i neka, srpska krca ključa već 5 ljeta. Crven krca od rakije ljute, od kuruza, jabuke i šljive. Kazan grmi pa sve poskakuje. Marš. Marš napolje onu tvoju vukojebinu, pa tamo Orla uči. A doćeš i ti ko mene na ljetovanje, pa ću ti za sve duplo naplatiti. Hoću. Znaš kad ću dođem? Nikad! Jel znaš zašto? Zato što vi nikad nećete ugraditi sengru preko sav normalan svet, nego ćete zauvek sva govna bacati u more! Jado, i ti ćeš tamo za šiketan. Hoću, brš! Vole. Čedo, sam ja rekao da mi se ne dovlače ovi putujući drekavci u kuću. Aj, gazda, moramo da se uzdižemo malo kulturno. Znate kako kažu? Kultura je kiseonik. Te ja izbušim ja taganom, ti izduvam to malo kulture što imaš u sebi.